Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u ovom videoklipu vidjet ćete celu emisiju na mom kanalu da sam ja neko. Znači, ponovo sam gostovao posle godinu i po dana u istoj emisiji. Emisija se zove Šta je bilo posle. Znači, vidjet ćete šta se izdešavalo posle nekih 18-19 mjeseci od zadnjeg snimanja. Vidjet ćete kakve su se promene desile u poljoprivredi i šta po mom mišljenju nam je činiti za dalje za opstanak poljoprivrednika na ovim prostorima. Sastanak nam je ovog puta zakazao na Babinom salašu u blizini Krčedina, jednom od retkih koji je preživeo sve naše reforme i propadanja. I šta se desilo, eto, za ovo vreme? Pa desilo se svašta. Ja sam se dosta razočarao u te svoje kolege. Malo sam, kako da kažem, povukao ručnu, da, malo sam prepustio drugima, ljudima smirenijima koji su bolji za to, kako kažem, okupljanje ljudi. Ja sam više ono za neke ukazivanje na probleme i to, međutim, to nije, očigledno ne funkcioniše baš najbolje, tako da su malo drugi neki mlađi sa većom energijom preuzeli, tako da to funkcioniše, ta naša organizacija. I dalje se nismo odustali od borbe za bolje malih poljoprivrednika, ali mislim, ne možemo da pravimo korake od 7 milja koje bi ljudi hteli. Mi idemo 2 koraka napred, 1 nazad, ali nekih pomaka ima. Evo, na primjer, subvencije smo pogurali sa 4.000, pardon, na 18.000 do 100 hektara, znači bilo je samo do 20 i imamo potencijalni neki dogovor, potpisano je prošle godine je bilo u Kisaču sastanak, ne znam da ste to pratili, bila je i ministarka i premijerka i potpisali smo da će biti za sertifikovano seme još 17.000. E sad, ako nas tu ne prevare, onda bi rekao da smo stvarno nešto postigli. A tada smo počeli priču, doduše ispred kombajna. Evo i tu postoji nova vest. Kombajn je otplaćen. Konačno, 7 godina, da. 7 godina muka. Da, ovo je skoro ko na Tibetu, da. Dakle, kombajn je otplaćen. Mi smo počeli sa pričom o YouTube kanalu. Kako tu stojimo? Pa, šta ja znam, generalno broj pratilaca je porastao, ali ne raste onim tempom kojim bi trebalo po njihovoj proceni. A malo ima problema sa saradnjom sa nekim firmama i sa samim YouTube-om, pošto je država Srbije inače kupila deonice Google-a. Google je vlasnik YouTube-a, državu predstavljaju ova ekipa i ko priča protiv nešto ima problema. Mislim, vidim po tim analitikama, sad kako da vam objasnim, recimo, mesečno sam imao 9 miliona nuđenja, ne znam koliko to pratite, ona sličica kao thumbnail. Znači, u proseku 300.000 dnevno ljudi je videlo taj moj thumbnail, pa sad zavisi od procenta klika, na primjer 10% klikne, 30.000 gledalaca. E, sada se desilo da su mi spustili to nuđenje mog kanala na 3 puta manje. Znači, ne ispod 3 miliona. Čekaj sad, ima li to direktne veze sa tim što si svojevremeno? Ja mislim da ima. Ja mislim da ima zato što gledalci su mi ostali verni, procenat klika mi se povećao. Znači, nije da im je ljudima dosadio moj kanal, onda bi mi pao procenat klika. To se vidi u analizi. Ne, meni je pao nuđenje YouTube. YouTube ne nudi moj program. Dobro izgleda da delimo istu sudbinu. Ne znam da li YouTube baš deli naš program, ali izgleda da imamo sličnu priču. E sad, ali da zanemarimo to. Napravili smo dobre korake, bar neke. A šta je gore? Pa gore je kompletna situacija u svijetu, u poljoprivredi, ja sam to pričao, ja sam to najavljivao na ovom kanalu 4-5 godina da će pasti cene. Ljudi su stalno pričali kao nikad više neće biti jeftini naši proizvodi, kao hrana će se tražiti. Međutim, ja sam to govorio da će se desiti suprotno, da će se cene vratiti na neke one standarde od, ne znam, 150-170 evra tona za cenu osnovnih ovih žitarica, kukuruza, što se i desilo. Čak je kukuruz bio pao na 110 evra tona, to nisam ni ja očekivao. I znači kako sad u dinarima sa nekih 37 dinara kukuruz je pao na 13. I znači mi smo došli, inputi su porasli, cena proizvodnje je skočila za nekih bila 20%, a nama je trostruko pala cena naših proizvoda. Znači uložili smo, sad da vam plastično kažem, 150.000 na primjer po hektaru, a dobijali smo 120.
2 godine. Znači, radili smo za neki 250 € po hektaru u minusu i tako da sad samo su nam se banke obradovale, pošto smo svi tamo sad postali mušterije, zadužujemo se i pokušavamo na taj način da opstanemo. A tada kada smo pričali, govorili smo o tome da nema više praktično malog seljaka, nema više malog poljoprivrednika. Izgubio je svaku računicu, a izgubio je izgleda i svaku nadu. U međuvremenu se dogodilo što se dogodilo. Delovalo je kao da smo se čuli, a ponekad i da smo se razumeli. Ali mi evo sad sedimo baš na jednom divnom salašu i hvala tvom prijatelju koji nam je dozvolio da dođemo. I ovo sve oko nas je njegovo žito i njegova pšenica. I tada si mi rekao da, evo, jedan od onih koje danas nećemo vidjeti je zapravo također neko ko se bavi poljoprivredom i onda se pokušao da mi objasniš to plastično, da on ima koliko? 200 hektara zemlje? Ne, nije to taj čovjek koji sam pričao, ali nema veze. I ovaj čovjek dosta obrađuje i sad na ovoj pšenici je zanimljivo što sad po ovom stanju, kako ja gledam i po sad trenutnim cenama, on teoretske šanse nema ni na nulu da izađe. Dakle, mi sada sedimo na jednom divnom salašu kod jednog divnog dugogodišnjeg domaćina koji nema nikakvu računicu. Pa, imaće on računicu zato što radi usluge i to, ali direktno od ovog proizvoda, ove pšenice, nema šanse, ništa neće imati, nikakve zarade. To je sigurno. Jedino ako se nešto ne promeni i ne poskupi pšenica 30-40%, za sada, ako ostane ova cena i po meni ovo je za neki 7 tona maksimalno prinos po hektaru, tu će biti negde na nuli ili možda 50 € po hektaru u minusu. Koliko treba rada sad za ovo sve što mi vidimo ovde? Pa znate kako, to sad više nije... Nije tema. Pa ne, nije tema. Tema je ovaj predsjednik sekte, on to stalno spominje, kako, ne znam, mi ne radimo mnogo, kako tu ima 20 dana posla. Samo da vam kažem za ovu pšenicu, imali smo ove godine takav napad glodara, znači Mika i ja, mi smo i moj starac trovali smo 23 ili 24 dana miševe preko zime. Išli smo po mrazu onom, posle se to sve, znate kako kad je mraz, pa posle se ono raspusti i bude blato, čistimo čizme. Znači, ljudi to ne računaju kojih tu poslova ima. Što se tiče same proizvodnje, kada nema tih problema, štetočina, mi smo se jako dobro mehanizovali. Što se toga tiče, mi ne kasnimo za svetom. I mi to mehanizaciju imamo mnogo bolju nego što realno imamo zemlje. Tako da mi jako brzo to stvarno uradimo. To ne mogu da kažem. Mislim, bilo bi glupo da kažem da mi sad tu nešto patimo se. Ta mehanizacija u našem kraju je stvarno vrhunska. I što se toga tiče, tu ne znam, tu ima posla možda, nemam pojma, ukupno u ratarstvu ima možda 150-60 dana godišnje posla što se tiče samo rada, ako računate rad. Znači od 365 dana. Ali ljudi ne shvataju, tu ima edukacije, mi idemo zimi na te, mi smo postali i brokeri, i ozbiljno, zaštitari. Znači, ja sad kad bih vam rekao koliko mi traži zaštitar, da on mi obilazi njive i da mi govori kako šta treba da se radi, pa ja ne bi imao uopšte nikakvu računa. Znači, mi to sve sami moramo da učimo, znači aktivne materije u hemiji, znači to oduzima ogromno vreme. Nije sve samo fizički rad, pa nismo valjda u srednjem veku da samo, ne znam, kopamo rupu, zatrpavamo. Pa dobro, kako onda mi i dalje, sećaš se kad smo tad pričali, kako mi koji nemamo zemlju, a voleli bi svi da imamo svoje malo parče. Kao Irci. Kao Irci, pa kao sad već, ono kao, sve razumemo, a u stvari ništa ne razumemo. Kako sad, iz ove perspektive, kako sad da objasnimo tim ljudima, nama, jel, vi, ako smo se već podelili na naše, vaše, mi i vi. Tu smo stručnjaci za te obe, za to totalni stručnjaci. Tu nam ne trebaju zaštitari, ne trebaju nam ni brokeri, to sve sami radimo. Dakle, kako sad tek da objasnimo ljudima? Kad ti meni kažeš mi to nismo uspeli da objasnimo ni našim kolegama, evo ti lično, kako se to sad objašnjava? Kada smo čak i dobili tu vest, i sam si je rekao da je ipak malo bolje da smo napravili jedan korak ili 2 koraka naprijed. Pa jeste bolje zato što smo mi uspeli da izvučemo, kako da kažem, svoje pare od poreza, da nam država daje subvencije koje smo tražili, koje ima okolne zemlje Evropska unija. To je bolje. Ali generalno situacija u svetu se pogoršala. Znači nije to samo kriva ova situacija u Srbiji. Znači u svetu se pogoršala umeđu vremenu. Tada kada smo pričali pre skoro 2 godine, godinu i po dana, u tom momentu su cene žitarica bile visoke, ali je bilo loš prinos jer je bila loša godina. Ali se po tim cenama se moglo zaraditi, bez obzira na loš prinos. Mi sada sa prosječnim prinosom prošle godine smo bili u gubitku. Znači, to je neverovatno. Zato što su oni nama su svedeni mogućnost zarade na neki minimum minimuma. I ako se bilo šta desi,
u tom procesu, mi smo automatski u gubitku. Nama maksimalno, recimo, ja radim 3 kulture. Nama maksimalno može jedna kultura da bude u plusu. I ta kultura nam možda pokrije, ove možda ne pokrije. I mi praktično sad živimo od tih subvencija. Mi smo sad svedeni kao da radimo, kao da ta zemlja jeste naša, a nije, i da radimo za neku, ne znam, multinacionalnu korporaciju i da dobijamo platu kroz te subvencije za koje radimo, bez obzira koliko radiš. Čak je i ovima koji, kada je minus, ko naravno više hektara radi, puta minus je još gore. Znači, još veći gubitak. Pa dobro, znači, kako ti onda to vidiš? Kako to objašnjavaš? Šta se to sa nama dogodi? Mislim, vi ste svi u istoj priči. Jesmo, da. Pa dobro, nismo svi u istoj priči. Ima nas koji smo se, recimo, koji imaju više svoje zemlje, oni su u manjem problemu. Ko ima malo svoje zemlje, puno zakupa, on je u većem problemu. Onda ko je preterao, recimo kao ja sa mehanizacijom, znači previše obnovio mehanizaciju, ušao u velike kredite. Preučio si, a to nikad nije dobro. Tako je, da, znači i taj je u problemu. Znači sve zavisi, nije ista situacija. Tu ima od čoveka do čoveka, ali u većini su ljudi u problemu. Kod nas ima ponovo 10% ljudi je odustalo od poljoprivrede, ono što smo pričali da su mali. Sad su oni koji su bili malo veći i oni odustaju. Pa ko je ostao? Ko će ostati? Pa ostaće ovi, ne znam, sada je ovde kod nas već sa 50 hektara, to su ovi najmanji, a to su nekad bili giganti. Znači to su sad smešne površine 50 hektara. Pa dobro, a šta se događa sa ovima, sećaš što smo pričali o tajkunima, pa smo imali ničiju zemlju i ničiju zaradu. Čija je to zarada? Ne znamo šta se tu dešava, ima sad kod nas raznih, taj jedan od tajkuna je ovde kod nas sad izgubio trenutno 400 hektara zemlje. Tu izgleda postoji neki rat između njih, pošto su, otkrili su mu neke malverzacije i on je izgubio ugovor sa državom za državnu zemlju. I sad je to ponovo bilo na licitaciji, ali je otišao za neke ogromne pare koje ponovo niko iz Krčedina nije mogao to ni da uzme ni da plati. Dakle, to se sve nekako završava... Tako je, to je jedan krug ljudi koji međusobno samo menjaju se. Kao ovo što u vladi vidite. Svako je po 5-6 ministarstava vodio, tako je i ovdje u poljoprivredi. Znači, to su njihovi ljudi, mi tu, ako uspemo neku mrvicu da otkinemo, i to je to. Tada smo pričali o ministarki koja je u tom momentu, zapravo ministru koja je u tom momentu, imali ste i neki svoj naziv za njega. U međuvremenu je stigla ministarka za ovih 1,5-2 godine dana kako se nismo sreli. I jesmo imali makar više, jeste vi imali više sreće sa novim ministrom, odnosno ministarkom? Pa ljudi koji su išli sa njom na pregovore su zadovoljni i kažu da žena je barem htjela da ih sasluša. Ja nisam više imao kontakte nikakve. Uglavnom i pomaka nekih ima, stvarno. I nema onog osijonog stava, nema vređanja, nema onih da ćete završiti svi, budite srećni što niste u uniformi, što smo ranije slušali, možete svi sutra biti na Kosovu i tako te stvari, gluposti. Ovo je ipak bilo, koliko sam ja razumeo ove ljude koji su išli s njom na pregovore, da su bili kulturni razgovori i da je žena htjela da sasluša i pokušala da pomogne. Sad šta se desilo, vidite, ona je završila njenu karijeru ministarke, ne znam, sad je direktorica železnica, šta li nekih, nemam pojma, nešto. Sad ćemo vidjeti kako ćemo sa gospodinom Martinovićem proći. Ja i dalje mislim da to sve ide iz jedne glave, da to nema veze ko je ministar i ministarka, nego ona čisto žena bila ljubazna, pa je to nas iznenadilo. A inače mislim da to nema nikakve veze, da se to sistemski sve radi i urušava poljoprivreda. Sistemski. Tad smo ipak pričali o tome da možda postoji neka nada i govorili smo o tome da nije sve izgubljeno. Je danas sve izgubljeno i ima li nade? Jer tada kada smo pričali bile su i drugačije okolnosti. Bio je to neki početak, praktično početak rata u Ukrajini. Tada smo imali i slušali svakodnevno da sve to što nam se događa zapravo je posljedica rata na koji nismo mogli da utičemo. Na šta smo se onda sve to navikli, kad smo počeli da se navikavamo i kako će ovo da se završi? Pa to još nisam siguran, ali mislim da se neće dobro završiti, ali vam mogu reći da smo mi sada akumulirali te zalihe. Jedan od naših zahteva je bio da se popišu skladišta i da se po ubrzanoj proceduri dozvoli izvoz robe, da bismo se mi rešili robe kako bi došlo do tražnje robe. Pre neki dan je baš izašlo, ne znam da ste pratili, neko iz ministarstva izašlo s podatkom da imamo skladišta za 7 miliona tona robe, što ja mislim da nije tačno, zato što mislim da su oni popisali koje kakva skladišta neuslovna. Mi trenutno imamo 1.800.000 tona viškova žitarica, a naša potrošnja je nekih 600.000 tona.
Znači, mi sad ovog momenta, a žetva na pragu, evo za mjesec dana ćemo imati pšenicu, za 3-4 mjeseca ćemo imati kukuruz. Mi imamo, znači, za 3 naredne godine, da ako ništa da ništa nam ne rodi, mi imamo. To je ono što sam vam pričao, da neće biti kakva glad, kakve gluposti. Mi proizvodimo jako puno robe, ali nismo u stanju to da izvezemo. Mi smo bili 6. izvoznik u svijetu kukuruza, ne znam da li to znate. Znači, ovako mala zemlja sa ovako malim površinama. Mi smo prinose dostigli, neki maksimum prinose. Mi više tu ništa ne možemo. Mi sad pokušavamo da zaradimo, ono što ste pitali šta je rješenje, tako što smanjujemo troškove. Mi smo sebi spustili standarde. Mi smo sad kao onaj penzioner što nije bio 30 godina na moru i kao što ne zanima me more. U stvari zanima nas, ali mi nismo u stanju. Mi imamo, nismo mi budale. Znamo mi šta je lepo i šta je sve, šta bismo mi voljeli, ali nismo više to u stanju sebi da priuštimo. To se dešava s nama. Znači, mi imamo ogromne zalihe. Također smo tražili da se poveća broj terminala na rečnim lukama, da može da se više barži tovari i da se vozi, jer većina robe nam išla u Konstancu. Što smo imali kamionski izvoz malo u Italiju, to smo pričali pre 2 godine. Jeste povratili Italiju? Pa ne, jako malo. Posebno smo imali problem prošle godine kad su počeli ponovo da uzimaju od nas robu, imali smo opet onaj aflatoksin. Znači, pokušali su naši na prevaru skladištari i izvoznici su tovarili taj kvaran kukuruz i Italijani su nas provalili i vratili su nam ne znam koliko stotina šlepera. Znači, to sam čitao na... Pa dobro, kako sad tebi to izgleda? Kako mi uvijek radimo iste stvari, a onda nas tamo neki provaljuju pa nam vraćaju? Mislim, kako je... Vidjeli ste sa voćem onim koje je prskano sa ovim pesticidima koji su zabranjeni pre 2-3 mjeseca, što su nam vratili šljive. Mi stalno to radimo, ja ne znam. Problem je u stvari u nama. Ja sam zato, i to što kažete, malo ono povukao nogu ili kako da kažem, ručnu, baš zato što sam video šta je problem. Problem je u nama. Mi stalno pravimo se, ne znam da se sjećate, mi smo imali ekskluzivno pravo, pošto naš šećer ima najbolju kristalizaciju. Naše te su stare peći od šećerne repe što se pravi šećer i to je vrhunski šećer, ima najbolju kristalizaciju u Evropi. I mi smo imali pravo na ogromne količine izvoza šećera, međutim ako se sjećate, MK Komercije, ima to već 13-14 godina, uvezao šećernu trsku iz Brazila koja je, ne može se porediti taj šećer s ovim našim. I onda su oni to prepakivali, izvozili u Evropsku uniju i Evropska unija je kaznila sve nas proizvođače, a naša država nije kaznila firmu koja je to napravila. Tako je. I mi smo imali 5 godina zabranu izvoza šećera. Tako imamo evo sad sa plavim jezikom, sa junadima, ne znam da ste to u to. Znači mi svuda zabrljamo, ako je zabranjeno vakcinisanje svinja od kuge, onda nemojmo da vakcinišemo. A mi naravno nismo rešili svinjsku kugu, mi i dalje vakcinišemo svinje, oni neće da uzimaju, pošto su našli da mesto uboda te vakcine je kancerogeno. Dobro, ali kako onda mi ovdje vidimo drugačije stvari? Kako mi mislimo da smo najbolji? Pa zato što smo mi stalno u poziciji žrtve. Nama je to nešto, mi imamo taj neki genetski problem, mi smo stalno u poziciji žrtve i stalno su nam drugi krivi. I mi ne možemo da vidimo svoje greške. To je problem. Ja to vidim u poljoprivredi. I vidim i u ovom svom, tom, kako kaže, hobiju s YouTube-om i sa tim firmama koje prodaju mehanizaciju. Znači, niko neće da prizna svoju grešku. Znači, uvijek je neko drugi kriv, a to na ovom nivou i na ovoj našoj ekonomskoj slabosti države ne može. Znači, moramo da budemo svesni da smo mi sad ono neka beda i da krećemo od dna. Ali mi stalno mislimo drugi su krivi i baš nas briga, mi se inatimo i propadamo. E sad, ako bismo se sreli za 1,5 godina, šta bi danas bilo ono, tad sam te pitala šta nikako ne bi smeli da uvozimo, šta nikako ne bi smeli da dozvolimo, da bismo sačuvali poljoprivredu uopšte, a ne sad samo stoku, pšenicu, kukuruz, pa i seljaka. Ti kažeš... Ista je situacija. Ništa se nije promenilo. Ništa. To je sve, stalno je taj status quo. Znači, sve ono što smo pričali, isto se i dalje dešava. Znači, nema tih sistemskih rješenja, ono što sam pričao. Znači, nema da sedne nauka, struka, izvoznici i proizvođači i da se vidi šta da bude neki cilj, target neki, šta da proizvodimo. Znači, i dalje nismo povećali ono što sam vam rekao. Znači, nemamo ni finalni, ni poluproizvod, ništa nemamo. I dalje izvozimo sirovinu na kojoj je najmanja zarada. I ja ne vidim... I to sirovinu koju uglavnom podmećemo. Tako je. I ono što sam vam rekao pretprošle godine, ono kao kad ja budem u problemu, drugi će malte ne pasti travu. Međutim, verujte da sam prošle godine bio na 1 dan od odustajanja od poljoprivrede. Znači, hteo sam stvarno da dam ja zemlju u zakup, zato što
kada su čuli, sad ću da vam objasnim kako funkcionišu naše kolege. Poljoprivreda vam je najveća kocka na svetu. To što ljudi misle, ovi kockari, ovo je mnogo gore. Ovo se kockaš sa, recimo, vekovnim kapitalom svojih predaka i svojih naslednika od kojih si ti to u stvari pozajmio. Mi se sa tim kockamo. I ne shvatate koji je to pritisak. I ljudi onda da se vade, to ono kako kaže, ne kune majka sina što se kocko, nešto se vadio. Ljudi kad su prošle godine čuli da smo mi izboksovali ove subvencije, također nismo spomenuli, dobili smo povrat akcize 50 dinara po litri, 100 litara do 100 hektara, i to je također veliki pomak. Ljudi su počeli da povećavaju zakupe, verujte, u toj katastrofalnoj situaciji da bi došli do zemlje, da bi pokušali da se izvade. I znači nama koji, kako da kažem, relativno smo, mislim, niko od nas nije normalan, to odmah da se razumemo, ali koji smo relativno nešto računamo, su još oni automatski podigli troškove. Ja kad čuje moj zakupodavac da je onaj tamo platio više, on traži od mene više. Znači, mi jedne druge lančano povlačimo nemam pojma da to nemamo. Pa to onda znači da je stvarno i dalje u Srbiji najprofitniji posao zavadi pa vladaj? Pa to i neka trgovina. Znači, trgovina neka... Pa šta se trguje u Srbiji kad su svi siromašni? Pa ne znam, trguje se verovatno nekim tim osnovnim potrepštinama, otkud znam, nisam trgovac, ja sam dete trgovac, ali nisam u tom uopšte poslu, tako da ne znam. Ali nešto se funkcioniše, nešto se pravi, evo vidite, prave se neke zgrade čudne, po nekim u Čedinu mi ćemo sad dobiti prvu zgradu. Znači sa stanovima, neverovatno. Meni nije jasno ko će tu da živi, nama se smanjuje svaki dan broj stanovnika, meni stvarno to nije jasno. Ja možda nisam dovoljno obrazovan za tu oblast i ne poznajem je, ali mi je jako čudno. Ja vidim da mi svake godine gubimo 34-5 hiljada ljudi, a kod nas cveta ta neka, nemam pojma, građevinska industrija, prave se, po Novom Sadu se ruše najlepše zgrade, stare po 150-200 godina, prave se neki stanovi odvratni. Ja to ne razumem, ovo sa ovim Beogradom na vodi isto, sad čujem da će biti problema, da tu su neki bunari za vodu, da je tu haos, da će tu biti poplavljene te zgrade, podrumi. Nemam pojma, nema ovde plana, ne razmišlja se ni dan unapred. Čega se plašiš? Pa ne plašim se više ničega. Ne plašim se ničega zato što sam prošao već jednom onaj katastrofalan period 90-ih i samo mi je krivo što nisam na vreme odustao od ovoga. Zato što u jako sam velikoj zabludi bio. Stalno sam mislio ta hrana treba će uvek, poljoprivreda je grana sa budućnosti i ono neko. Međutim, ja sam bio u totalnoj zabludi i to ne mogu sebi da oprostim što i plašim se da će me možda iznenaditi još neka takva stvar, ali generalno šta da radim? Ništa ne mogu da promenim, ne vredi. Pokušavamo da pravimo, da edukujemo te kolege, da barem budemo složni, da vršimo pritisak, međutim, ljudi to ne prihvataju, neće, oni gledaju, rekao sam to i pričao sam, znači mi nismo velika razlika od ovih penzionera i to što nas za 20.000 dinara kupe. Znači, kod nas je narod se buni samo zato što nije u prilici on to, mislim, ne svi, ima stvarno ljudi koji se bune zbog situacije, svesni su šta će njihovu decu čekati, ali 90% ljudi, možda ja sad generalizujem, ali 90% mojih kolega isto je, samo im je krivo što oni nisu u situaciji da dobijaju te mehanizaciju subvencionisanu, da dobijaju neke povoljne kredite i to, ili nešto i bespovratno, i samo zbog tog se bune. A inače, kad bi bili u toj situaciji, ja mislim da se ne bi bunili isto. I to je poražavajuće i to me plaši ako to stvarno moje razmišljanje bude definitivno neki aksiom, nemam pojma, ne znam kako šta da kažem. Po drugi put? Da si ti neko? Pa nemam pojma, ne znam. Vidi, sad si, pošto si mi tada rekao da bi ti voleo i da si Niko... Pa ne, voleo bi, u tom momentu sam rekao da sam Niko. Kad je to bilo, kad sam bio na tom nekom vrhuncu popularnosti među tim poljoprivrednicima i ovdje gde ne treba. Kad su me znali ovi što ne treba da me znaju. Međutim, sada nemam pojma, ne znam. Možda bi pokušao nešto da sam stvarno neko, da imam neku moć, da sam neki ministar ili nešto da promenim u poljoprivredi, ali nije to samo problem u poljoprivredi. Moram to sad još da vam ispričam. Znači, isto sam bio na jednom kao, ne mogu da kažem, predavanju. Imali smo neki skup poljoprivrednika i isto smo pričali slična tema kao ovo s penzionerima. I onda sam ja dao onako možda glup primjer, ali evo, na primjer, da sada ova vlast reši da ne ulaže više u nacionalne stadione, da ne ulaže u, nemam pojma, u fudbalski klub 1 ili košarkaška kluba 2, ova kriminalaca, ili te Millennium timove i te gluposti, nego da se ulaže, na primjer, u medicinu, edukaciju i poljoprivredu.
a da ostali građani žive bedno. I ovi kao, pa šta nas briga, kao ne možemo mi stalno se boriti za sve. Onda sam, ne znam sad da li sam uspeo da vam objasnim u čemu je problem. Znači, stalno samo se misli na sebe. Znači, nemamo neko opšti cilj, neki, kako da kažem, u budućnosti šta ćemo da uradimo kao neka celina, kao narod, kao država. To mislim da je problem. Pa mnogo ti hvala. Hvala vam. Toliko za ovaj video. Zapratite i kanal Da sam ja neko. Tu imate priliku da vidite vrlo interesantne priče. Znači, meni je bilo pravo zadovoljstvo sarađivati sa Radom i sa ovim ljudima iz njene ekipe, znači koji su to profesionalci. Imao sam priliku dosta i da naučim, da vidim kako se neke stvari rade u intervjuima, u takvim razgovorima. Zahvaljujem im se još jednom što su me uopšte snimili, što dozvoljavaju da se čuje i glas naš poljoprivrednika, da se probije ova medijska blokada. Hvala porodici Tuvedžić još jednom, na čijem salašu smo ovo snimali. Ako do sada niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke. Vidimo se u sledećem klipu. Pozdrav!